muzičkim notama. Danas ćemo čuti novu pesmu naših popularnih repera, Nebojše Minića, Heleta i Baneta 187 pod nazivom Ideš dalje. Oni su naši današnji gosti. Dobro jutro. Evo, ova Ideš dalje ili Ti show must go on. Ovo nam je pesma za današnji dan. Da ti kažem stvarno. Kako ste? Dobro, ste naspavani? Super, kod vas kad dođem uvek jesmo. Hvala. Ja baš nisam naspavan, ali dobro je. Mi nikad smo dosta. Ne vidi se ništa na tebi, izgledaš kao... Kao mladić. Kao mladić je. Dobro, jeste. Pa znaš šta, meni je sad sramota, ali reći ću, ja odrastala uz tvoju muziku. Ja u osnovnoj školi tvoju muziku slušam. Sve znam na pamet, pesme i sada me pitaš, sve znam. Što bi to bilo sramota? Pa zato što onda ispadne, znaš, kao da on ima mnogo godina. Pa imam, ali ne dam vreme. I onda je zato nije, znaš, malo... A nije ti sramota kad mene napadneš za godinu? Pa dobro, ti imaš 55, ti kad si imao 50, to dvojnik bio, znaš. Eto, ona kad me pohvali mesec dana mi nije dobra. Pesma ima dobru poruku. Pesma ima dobru poruku, ideš dalje, što je sjajno. Ste ostali verni ritmu, isto. Jesmo. Mi jesmo, težimo ka tome da vratimo rap demo i mesto. Sad se rade neki novi pravci, šta je ono, norveški folk, melos, neki MC-evi, što veze s vezom nema, ali dobro, mislim. Da, ovo je suvi rep, ja to volim da kažem, ulični reper je to meni jedini pravi. Meni je drago što ti uvek da prepoznaš to i što slušaš i privatno tu pravu muziku, jer mislim da publiku ne možeš da prevariš, jer treba ići tačno ući u srž, znači teksta da nosi poruku i da to ljudi shvate, a ne ono Prade, Bugatti, Maserati, to mislim, a živimo u Srbiji. I mi smo o tome pevali, neći sad tako. Znači ima i toga i ovoga, ali da se vratim na ovu pesmu, ova pesma Ideš dalje je stvarno nastala onako kako smo mi taj trenutak života, nije baš onako bio dobar, uradili ga, stavili na papir, bacili super producenta i ispala je pesma bukvalno onako kako smo je zamislili. I dalje promovišete album, zato je premijerno kod vas i peo. Hvala vam što je premijerno kod nas. Ko je radio muziku, tekst, aranžman? Steven Drama, Studio Kosmos, pozdrav za LTD FM i Stevena i sve naše drugare. Za Marka Spirića isto koji nas prati uvek. Tako je. Da, pozdravljamo sve njih. Album se zove Upitaj se. Obrađujete društvene teme koje su šireg značaja. Sve, pa znate onda kad smo bili da smo i porodično nasilje, znači da smo nasilja ženama smo protiv toga da se i time aktivno bavimo koliko traje Sad će saživjeti i zakon, počet će da se primenjuje od 1. juna. Drago, od kad smo to izbacili, od kad smo krenuli se borimo da su svi nekako... Dosta su ljudi aktiviralo vezano za to i širi se ta priča i nadamo se da će da postigne i taj zakon, nešto novi, da pravosuđe funkcioniše kako bi trebalo i to će biti sve okej. Koja vam je najslušanija pesma? Najslušanije, ljudi ili nama dvojici? Ja bih pošao za njom, pa je Beli grad. Da, Beli grad i to je te dve za koje smo radili video i zovu, treba isto spot da najavimo i spot da će biti... Či idemo sad malo Crna Gora da radimo, koliko budemo mogli, jer nije više toliko hip-hop, neću da pričam, da idemo u Crnu Goru da pevamo nas. Kao prštimo, zarađujemo neki... Toliko priča televiziji, da reperi rade nastupe, ja mislim da radi možda 1,5 do 2 čoveka, ali... Nego neće isto da kažu, pa da, nije to kao... To sve a zato što ne znam, jednostavno ljudi vole da žive u lažima. Ja sam živao nekad od nastupa, sada stvarno ne može, znači možeš nešto uporedo da radiš. Sad živiš od ljubavi. Tačno. Ali sreća što imamo privatne poslove, pa se krpimo ovo je stvarno ljubavi, stvarno naše vreme je luksus baviti sa muzikom koju voliš, a da ne profitiraš od toga stvarno. Da nije ono čista komercijala, nego da stvarno radite nešto. Možemo, mi smo napravili taj fazon, moja grupa je napravila taj komercijalni zvuk uz gruva i to šta sad ne mogu ja da skačem sa 39 godina, eto, rekao sam koliko imam, ne još u novembru. Koliko? Zadrži se na 39, on se zadržao na 49 i neće se mrne, već ima 95, vidi. Ja sam se zadržao. Ja na 24 i to je to. Tako je, da vidimo mi sada spot. Da, nije spot, oni će nam pevati, oni će nam pevati na playback. Da, mi ćemo tako da pravo repovanje u studiju. To je meni drago posebno. I da repujemo zajedno. To je meni drago posebno, tako je. Dok se vi spremite, mi možemo i da podelimo knjige. Nadam se, Tanja, da su ti tu knjige Vulkan izdavaštva. Sad će nešto divno, Tanja, to da nam donese, taman dok se vas dvojica spremiti, odete na binu. Mogu samo da nešto kažem u bukvalno par sekundi, da kažem da smo uradili pesmu u saradnji sa mladim hip-hoperima, mladim snagama Moment. Pesma
se zove Živim za bolje, Rema i Srele i DJ Munja. Pozdrav, tako na YouTube-u i to ćemo isto promovišemo, jer bitna nam je poruka i da stanemo iz onoga što radimo. A to su klinci, to su neki novi nadal. Da ih podrže ljudi, da stavu preslušenih donesu sud, da li valjaju, ne, ja mislim da smatram da valjaju. Nema, i tu su naši drugari koji drže tu rap scenu, DJ Munja, MC Best, Ila, Seki, to su naši drugari. Ila, stara škola, brat naš. Tako da eto, to i pozdrav svim gledalcima i vama što ste nas pozvali i uvek ćemo da se odazovemo pozivu. Hvala što ste došli kod nas i hvala što kod nas to promovišete. Sve će ovo da privatizujemo, moram Heletovu mamu i ženu da pozdravim. Eto, mama, opet po drugi put. Za njih dve. Naravno i Vanetove, ali ove privatizacije, jer smo iz istog kraja. Tako je, ajde se ispremite da podelimo knjige. Slobodno možete da prođete u ovdje. Vi odate do bine, mi ćemo da podelimo knjige. Tako je. Nasmejan se budim, nasmejan ležem. Ne želim da mi život ide svakim danom teže. Pokušavam razumeti sve te neke priče. Kada sam na vrhu ljudi mi jedan na drugog liče. Puno laži, varanja, ti znaš da te rade. Puno protraćenih dana, svako tvoju sreću krade. Tada ne želiš da vidiš prijatelj da budeš slep. Dok porodica trpi, misliš gadi život lep. Sve dok ti ne dođe iz debelog mesa u glavu, da novac nestaje polako, a ti gubiš slavu. Tada treba pravi drug, tada treba čovek da ti pomogne za suče rukave da bude dovek. Ali takvih ljudi nema više, sve ih je manje. Paranoja tada kreće, bez nepoštovanje. Zato po treći put krećem sam i idem dalje. Pravu poruku za život Bane 187 ti šalje. Svima lepo veruj, nisam kim iskreno, to rođeni za jebete, a nisi ni trepnuo. Život ume čudne tužne ishode da daje. Fora je da ne staješ i da uvek ideš dalje. Svima lepo veruj, nisam kim iskreno, to rođeni za jebete, a nisi ni trepnuo. Život ume čudne tužne ishode da daje. Fora je da ne staješ i da uvek ideš dalje. Izlizana priča koja stalno u krug vrti se. Voleo si je ko svoje oči, sada njemu guzi se. Trude se da te povrede i pokore. Apsolutno nepoštovanje iz tvog života neka gone se. Jer niko od njih nije vredan tvoje duševne robije. Sa Heletom na bitu si i borbu ćeš da dobiješ. Češat će se tamo gde ih nikad nije svrbelo. Boleće ih duša kao što je srce tvoje ludelo. Posle svake kiše grane sunce, doći će i naših 5 minuta. Dan će biti sunčan, udahnut ćemo čist vazduh i stvorit će se ljubav. Varate se ako mislite da ćemo vas prihvatiti obe ručke. Jednog dana shvatit ćete da ste bile kučke. Ono što ne želiš da rade tebi, ne radi drugima. Kasno je za promene, sad si prava kurvica. Sad si prava kurvica. Svima lepo veruj, nisam kim